Dragi moji, za većinu ljudi je život kao ružno vreme. Oni čekaju da prođe nešto, ovo ili ono. Danas se radi o tome kako da uživate u svakom danu, koje su to male sitne navike kojima možete korak po korak lako doći do toga da poboljšate ekstremnu kvalitet svog života sada i ovde. Ja sam Slavica, ovo je moj YouTube kanal i na njemu uvek možete naći neke interesantne savete i izuzetno korisne kako da živite srećnije, zadovoljnije i uspešnije. Ako vam se to dopada, pritisnite subscribe i onda ćete moći da uvek vidite kad ima nešto novo, a ako vam se na kraju dopadne video, vi pritisnite i like. O čemu se radi? Ja sam zaista sa puno ljudi radila kroz ovih 20 godina koliko se bavim ličnim razvojem i više od 20 godina. I uglavnom ljudi imaju taj stav, i to još od mladih nekako, mladih godina, imaju stav da ne mogu sada da uživaju u životu, jednostavno nemaju za to vremena jer moraju, na primjer, da završe fakultet. Pa kad završe fakultet, onda će kao, konačno će onda uživati u životu. Ili, a kad završe fakultet, znate, onda to traje možda ta sreća dan, dva, tri, pet, nemam pojma. A onda ljudi kažu, pa uživaću, bit ću srećan i uživaću u životu kad nađem neki posao u struci. Taj posao u struci nađu, a onda sad trebam i bolji posao, bolje plaćen. To je prvi posao, ne mogu sada uživam, radim prvi posao, mala mi je plata. Kad nađem bolji posao. Kad nađem bolji posao, onda idu dalje. Kao, ja ne mogu sad biti srećan, ne mogu da uživam u životu, nemam vremena, ne mogu, moram da se udam, da se oženim. Kako ću da uživam, nisam ni udata, ni oženjena u ovim godinama. Okej. Okay. Udaju se, ožene se, umjesto da uživaju zajedništvo koje imaju sa svojim partnerom, oni kažu, ne mogu sad da uživam, moram da imam decu. Uživat ću kad mi dođu deca. Jao, kad deca dođu, bit će fantastično. Znate kako je kad dođu deca, nema se kad. A onda dođu deca i onda ne mogu da spavaju, ne mogu da se naspavaju, ne znaju gde udaraju. I kažu, dobro, ne mogu, sad samo malo da porastu, pa ću onda uživati, sad sam stvarno umorna, ne mogu da uživam. Deca, naporno je, radim, deca, i okej, malo deca porasta, onda kažu, jao, pa sad velika deca, velika briga, mala deca, mala briga, ja sad brinem, ja ne mogu, ja sad moram da sačekam da deca završe fakultet, i onda ide sve dalje, znate, da deca nađu posao, da deca se ožene, udaju, da deca dobiju decu, i nikad kraja tome, znate, stoje i čekaju da prođe nešto, da bi oni u stvari uživali, a to nešto što prolazi je život. I on tako prolazi. A uživanja nigde. Radilo se, gradilo se, stvorilo se, učilo se, a uživanja, pa nemam vremena za uživanje. I neki ljudi imaju čak i zabranu, kao pa nisam ja tu da uživam, pa ne, kao šta sad ti hoćeš da uživaš u životu, pa ne možeš to tako, pa nije život takav, pa nisi realna, pa šta ti misliš. Ali ljudi, ako ne uživamo u svom životu, sve je besmisleno što postižemo. Ljudi stvarno misle da će biti srećniji i zadovoljniji kada postignu ovo ili ono, ali neće. Jer mi moramo da naučimo prvo da budemo srećni sa onim što imamo sad i ovde, kako bi kada ono što želimo i što postignemo postalo sad i ovde, umeli da uživamo u tome. Znači, mi moramo da naučimo, bukvalno moramo da steknemo naviku i da damo sebi dozvolu da je u redu da uživamo i da to radimo svaki dan u stvarima koje imamo sad i ovde. I zato je važno da ujutru možda par minuta, možda dok perete zube, ne morate da sad izdvajate neko vreme da mi kažete, ja ovo sad nemam vremena. Ne treba vam vreme, treba vam samo fokus. Znači, dok perete zube ujutru, ako perete zube, naravno, ako ne perete, radite nešto drugo, ne veze. Da ostavi, znači, kad perete zube, vi nemate telefon u ruci da vam skreće pažnju i onda možete da perete zube da se setite mene, zalepite možda na ogledalo kao u čemu ćeš uživati danas i razmislite gde je prostor danas da uživate. Da li je to možda neki moment sa decom? Stvarno da zastanete i svesno
da uživate u tom momentu. Znate, makar to bilo 5 minuta, uživajte u tome. Uživajte što imate dete. Uživajte kad ga uzmete, ne znam, iz vrtića ili igrajte se s njim kad dođete kući. Ili uživajte u putu od kuće do posla. Pogledajte malo u nebo. Pogledajte u biljke. Počujte, možda ima ptičica nekih. Nešto. Uživajte, ljudi, uživajte. Ili uživajte ako imate svoj stan koji ste želeli pa ste ga sad napravili. Zastanite malo pa pogledajte levo, desno. Pa uživajte onako, dajte sebi moment da se naježite. Kažete, wow, to sam žela, to imam. Ako nemate to, onoga dana kada budete imali, nećete umjeti da uživate ako sad ne uživate u nekim drugim stvarima koje sada imate. Znači, naučite da uživate kako biste stvarno kad nešto dođe i uživali u tome. To je ključ. Znači, kao mala navika, svako jutro, o čemu ću danas da uživam? I da zastanete, da sebi postavite kao male zastavice koje vas podsete da, aha, sad je taj moment kada je vreme za uživanje. Isto tako, uveče. Znači, uveče postoji nešto što na mom sajtu možete besplatno da skinete, zove se Dnevnik sreće. I uveče je divno da ga popunjavate neko vreme. Posle je važno da ste stekli naviku i samo će da vam dođe da mislite na to. Ali za početak popunjavajte i tamo imate pitanja. Šta je danas bilo divno? Na čemu sam zahvalna? Zahvalnost je majka svih vrlina. Zahvalnost čini da uživate u nečem. Ako ste zahvalni na nekom momentu, na nekom dodiru, na nekom osmehu, na nečemu, zahvalnost će činiti da vi u stvari u tome uživate. Zato vežbajte zahvalnost. Dnevnik sreće je u stvari najviše ispunjen tim momentima zahvalnosti. Na čemu ste danas zahvalni, čemu ste ponosni, u čemu ste uživali. Da napišete, da se još jednom vratite i napravite retrospektivu dana. Znači, za početak dana doperete zube, o čemu hoću danas da uživam i mogu danas da uživam. A uveče na čemu sam danas zahvalan, šta je bilo divno u mom životu. I to da zabeležite, da zaustavite. Steknite tu malu naviku. Dajte, evo sad možete da kažete, ma daj Slavice, molim te, mislim, nemoj ti sad tu, joj, kada je to tako. Ma slobodno vi radite ovo 20 dana, pa me demantujte. Radite 20 dana i ujutru i uveče. I kažite mi posle 20 dana, da li ste stvarno srećniji, veseliji? Da li vam je život nekako lepši ili ne? Jer ja znam, ljudi su mi godinama već pisali i pričali kako im je to preokrenulo život. A možda može i vama, ko zna. Eto, isprobajte. Nemojte odbaciti ovu misao pre nego što isprobate. Isprobajte. Ako ne radi, odbacite. Nema veze. Ali ako radi, onda ste vi stekli jednu novu životnu radost. I to besplatno, bez pomuke, sa malo truda, sa malo fokusa. Nije potrebno ništa da se promeni da biste postali srećni, osim malo da vi promenite ono što svaki dan radite. Eto, probajte. Ako vam se dopao ovaj video, lajkujte ga. Jel tako ću ja znati da vam se sviđa. I možete da mi napišete u komentar, ako hoćete da probate ovo, napišite mi u komentar probam i pišem. Znači da probate i onda mi pišete kako je bilo. Važi? Eto, vidimo se u sljedećem videu. I želim vam da kroz ovo postajete sve uspešniji i sve srećniji i veseliji. Vidimo se.